To je jedno prelepo srbobransko groblje. Da, da je. Staro je ovo. Baš se vidi starine. Nismo mnogo pričali, ostavit ćemo i ptičice da se čuju. Ba da. Vidi ovo, čoveč. Opa, tako, tako. Sad nam možeš nešto reći o Dunđerskom. Nije mnogo ni o njemu pričano. Pa, on je bio najveći proizvođač žita. Da kažem, neostvareni tast Laze Kostić. Bio je najveći proizvođač žita u Evropi. Recimo, to je dobro znati. A kaže da imao, pošto je bio najveći sajam u Londonu tih poljoprivrednih mašina u to vreme. Krajem 19. i početkom 20. veka. On je imao naručeno sve što dođe najmodernije od tih traktora, čuda, vršilica, to odmah da teraju njemu. Najmodernija za to vreme mašinerija, mehanizacija. Jel vidiš? You now, levo. Kako li se zove ono ulica tamo? Svetog Save. Svetog Save? Sviđa ti se Srbobran. Priznaj da ti se sviđa. I Sent Sava. Da, bre. Jel piše? Piše. Čudo, nisu promenili ovo. Da, da, Sent, da. Viš, lepi kuće ima, malo i renoviraju. Mogli smo ovde da kupimo parizer. Da ne dođemo nikad u Beograd. Je ti pao šećer? Nije mi ništa palo. E, dobro. Izvini, molim te, moram da... A tebi? Po, nije, pošto je zatvorena posla stičanica. Kad smo mi to došli, koliko je to sati? Jutro je. Da, da, glavna ulica je Svetog Save. Kako i priliči. Da, da. Pa šansa. Ec. Nije ti dobro. Uzmi bronhi. Lakše se diš. Spori, broš. Evo. Vidi, deca ti izlaze na put. Pazi malo. A ne, tu se ovi igraju. S kolicima u pesmu. Odrasli ljudi. Ja sam mislio da su deca, pa smo bili daleko. Pa su bili mali. I koliko pecerno šije. Pa da. Viš, svaki ima onaj svoj pontonić. Porasta je Dunav dosta u Beogradu. I u Novom Sadu, jako je porasta. E, Novosadska ulica. Novosadska. Znaš šta, mislim da je dovoljno. Hm? Za ovaj deo. Da. Što se tiče Srbobrana. Može. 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 Kakva je ova crkva iza
Vidine ovde, šta je to? To je crkva na Klisi. To je naša crkva. Na Tisi? Spasovdan je i... Evo, vratili smo se u Novi Sad. Krećemo sa Klise. Kako smo, ovaj... Gde smo se telepromptovali? Telepromptovali smo se. Sad ću vam malo da pokažem u Novi Sad. Vremenska kapsula. Da vide gledaoci i malo Novog Sada, ne samo Beograda. Joj, kad bi ti ja rekao šta sve znam o Beogradu, ne bi ti bilo dobro. Šta sve znaš o Beogradu? Pa reći ti jednu stvar. U Beogradu ima više ustaša nego u Zagrebu. Misliš? Pa znam. Nismo valjda do te došli. O, to je odavno. Oni su dolazili od 42. naseljavali se posle 45. A što im je Beograd bio zanimljiv? Pa glavni grad. Tu je sve. Tu je drug Čopan. Drug Čopan. Živjeli. Živjeli. Zdravlju. Matori, smanji malo slaninu i leba, bre. Evo ga. Tu smo na pravom putu sad. Vraćamo se s Klise. Tu na Klisi gore iza otvorinač. Tvec. Nije loše znati da dok sam bio mlad još postoje zatvori u centru grada, u samom centru Novog Sada. Pa da, to je odlično. Mislim... Pa zar to nije super? U Beogradu je malo dalje taj centralni grad. Nije baš u centru grada, ali sad koliki je Beograd kao da je u centru. Mi ćemo i ovaj, moram da ti pokažem, čekaj. Se vuče malo. Ušto fino i prima gas. Japanac, a? Japanac. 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 Evo, gledalci su se pitali koji je auto. Nećemo otkriti. Vidi, popu šini i izgorela kuća. Ovo je inače kanal, preko čega sad prelazimo. Kanal? DTD kanal, Dunav, Tisa, Dunav. Ovo nije Dunav. U Novom Sadu postoji kanal, nema samo Dunav, imamo i kanal. Ne, ne, ozbiljan grad. Ozbiljan grad je potrebna velika reka. Čim ima velika reka, znači rešio si problem kanalizacije. Higijene. Znači imaš vodu i otpadnu i eto, posle možeš malo i... Ovde je mlekara, čuvena Novosadska. I ove dve pumpe se zovu pumpe kod mlekara. Ovo je autobuska stanica. Da. Koja je napravljena, a nikad nije zaživa. Znači samo je napravljena. Pa lepo izgleda. Lepo izgleda. I kad ćemo, moramo jednom otići u Slankamen, tamo ima neka banja. Ona ima, jeste. Nešto me žiga koleno, pa da mi pogledaju tamo ovi fizijatri. Na ultrazvuk.
i da mi udare neku ono gavez. Gavez. Posledica šutiranja bez odlušaka. Ste igrao fudbal neki? Na sve sam igrao, to je najveći problem. I sad se javljaju, to su sve bile mikro povrede, znaš. Ali onda, zub vremena. Ne znam te iz fudbalerskih dana. O to. Baš sam zadovoljan, mogu ti reći. Lepo, da smo bili u Srbobranu. To divno mesto. Šta ćemo sledeće ovo oko Novog Sada? Karlovce, jel? Karlovce, opavljeno. Pa ima, se voza. Moramo da nastavimo i spomenike. To je epopeja. Epopeja. Što lepo praši. Ima u Novom Sadu, ima i lepih spomenika. Jel' tako? Ovo sve nove kuće vidim, jel? Da. Se zida ovde sad. Jel' to prodato ili šta? Pa tu se zida. A ko tu dolazi da živi? Pa tu neki ljudi kupuju, neki ljudi žive. Pa da... Pa nešto mi ne uliva poverenje. Kako ko je? E, znaš da mi je pričala drugarica, u Novom Sadu se dešava. Da. Bila je u bolnici i operisana. Da. I operisao i Indijac, koji priča srpski narod. Sandokan. Znaš šta kad je premijer Britanije Pakistanac? I gradonačelnik Londona Pakistanac. Što u Novom Sadu da ne operiše Indijac? Možda je naš čovek, Sikh. Are you Sikh? No. A Sikhi su naši. I am very healthy. Are you going to die? Moramo da se zahvalimo i gledalcima koji... Pa da, oni su postavljali ta pitanja. Da. Oko tog engleskog, sad... Neka razmišljaju ljudi. Neka razmišljaju, znaš. Ja sam za to. Šta je onaj napisao nešto? O filmu, o movie. Movie, da. Pa movie dolazi od... Muvati se. Moving je od muve. Jer muva se muva, levo, desno, to je bar prosto. Odlično je naš gledalac to. A, da. I imamo takođe da zahvalimo i Todoru Pešterskom i on nam je ostavio komentar. Jel? Da, u vezi čovečih ribica. E, da. I hvala ti, Todore, što si ostavio komentar. Da ne bude da sam ja to izmišljao. Jer oni su ukrali ribicu i odneli u Postojinsku jamu. Da. Tako je on rekao, on je speleološi čoveč. Ukradu nam tamo sa Banije, sa Korduna. Iz tog kraškog predela. Ukradu ribicu, izvadili iz bunara i odnesu u Postojinsku jamu. Pa čekaj, ako to nije bolesno, kakvi su to paraziti? Ološi, ja nemam reći, pa sve bi iz oka biti uzao čovjek. Tu jadnu ribicu, on uzme i odnese. Ej, da bi on imao legendarnu Postojinsku jamu. Strašno je, povraća mi se. I onda što su streljali naše regrute? Pa što nek ne streljaju kad nema državu? Svi ćute, prave se ljudi. To se nije desilo. Što ja moram da otvaram tu temu?
Pa neko mora. Ovo je Almaška crkva. Fenomenalno. To je inače najveća crkva u Novom Sadu. Ali nije izgleda, pošto nema... Nema veliko dvorište, misliš? Ne, ne, iz nekog razloga nisu stavili zvon. Nema onaj klasičan. A možda smeta ovim ovde, đavolima. Šta, i ovde ima ovi... Zvonik. Dostavljači što nosi hranu. Oh, da, da, da. Na biciklima, na trotinetima, na motorima, na... u kolima imaš kako hoćeš. Ali da oni odnesu čoveču ribicu, jadnu ribicu, ej. Kakav ti treba da si monstrum, ej. Da uzmeš tu ribicu i da stikaš tamo i da dolaze deca iz cele Čoposlavije da vide ribicu koja živi samo u Postonskoj jami. A inače ima svuda, po kraškom terenu. Zamisli te bolesniki. Ja sam svojim očima vidio ribicu. Bunar. I dobro da si me posetio to na Todora, što je Todor rekao. Stvarno nema smisla, brate, šta nam radi. Više, to smo mi mislili, ja kad sam bio mlađi, da je to stvarno istina, to... Ma bre, lagali su nas za sve, e, to, pazi, to je stvar flore, faune, biologije, e, lažu te u biologiji. Aj što te lažu u istoriji. Ti ko je to bole? Ej, gde to vode? I onda što su ljudi slučajni? Plaču kad je umro čopavi, oni ride, a kako ćemo živeti bez najvećeg sina, naroda i narodnosti. Pa kako ste živeli? Neću, ja ne psujem. Ja nisam... Ja psujem kad su isključene kamere. A onda psujem... do majmuna, sve psa. Ovde se približavamo o čuvenom Sisatom mostu. E, znaš da imam želju da skočim jedno sa tog mosta. Sa tog mosta. Što? Pa dobro, onda to je zabranjeno, vrlo. Pa? Šta skočim? Šta, nije to visoko, možda ima 25 metara. Pa nema ni toliko. Ne znam koliko je. Pa ništa. Neki od gledalaca će... Ma da je opasno kad je visok Dunav, ti kažem, ej. Jel? Nosi na pola metra, metar dole brmu. Pa je to da. Ti skočiš i zakucaš se i ća. Znaš koliko je ljudi tako poginulo, mutna voda. Kad je bistar Dunav, pa neko s čamcem uzvodno na toj liniji gde ćeš skakati gleda da li ide nešto. Inače, jako je opasno. To je ogroman rizik. To ne znaju ljudi. Tako skoče i zakucaju se. Može da onaj železnički prag da ošine. Nešto. Jeste, drvo bude malo ispod. To. I odmah na površini voda, ne vidi se. Da. I čao. Evo, ovo su lepo sredili, vidiš, ovo je kej. Sad smo došli na kej. Hoćemo više izaći na taj Dunav. Evo, Dunav je tu. Kako misliš? Na Dunavu smo. Kako se, beogradski kej? Beogradski kej. Pošto je kvadrat on? Živim na beogradskom keju. Ej, nađi mi nešto ovde na drugom spratu. Da prođem da vidiš ono o čemu sam ti pričao. To. Ovde je bio zatvor. Ovde je centar grada. Ja kad sam bio mali, ovo je još uvek bio zatvor. Posle je ova zgrada, evo je ovde, pretvorena ovu, u arhiv. Aha. Pa fantazija je. Čekaj. Tu je vojska. Evo sad ovo malo ulicom, sad malo se. E, ovo je Yellow Brick Road. Da, da. Tuda ide Dorothy. Ko je Dorothy? Pa ne znaš, to je nek američki legendarni musical. Aha. Nije bitno. Proslavila ga je Liza Minnelli.
ni njena majka ili čerka nije njena. Ne mogu sad to da ti objašnjava, kad ne znaš što za yellow brick road i ne pripadaš američkoj kulturi. I ne možemo sad da pričamo. A ovde je saborna crkva i centar grada. I tu je naravno gimnazija Zmajovina. End of the road. Čuvena Zmajovina gimnazija, ne, ovde možemo peške poslati. I ovo je jedan od spomenika kome ćemo pričati. Kralj Petar Karađorđević. Vidi kakav je. Nije bre, to je ovaj bre Laza, kako se zove? Kralj Petar je... Ne, to je onaj glumac bre Laza. Laza. Laza Ristovski. Nijemo šta. Tamo laže u Beogradu, ima spomenik Rigi od Fere, ono Zoran Lilić. Da, tako lažu, naravno. Znači nisi teo da parkiraš ovdje na parkiru? Nema tu mesta nikad. Ovaj kraj je poznat po tom da nema mesta. Ovdje su se ulice menjali iz jednosmernih u dvosmerne. Stani, ovde ima neka kockarnica da odigramo nešto. Kockarnica ima svoje. U Beogradu srećom pa nema, jel da? Ne, nema, nema. Ide ovako. Kockarnica, kockarnica, apoteka, menjačnica, banka, kockarnica, apoteka, menjačnica, kockarnica, tako, pekara, pa onda opet. Menjačnica, banka, kockarnica, pekara, apoteka, menjačnica, banka, kockarnica, pekara. Eto je. To ti je Beograd. Ovde je malo gužva. Pa znaš šta, ipak je to beogradski kej. Ovde gužva. Evo, sviđa mi se ova kuća na beogradskom keju. Možeš to da mi nešto uzmeš na... Ne, ovo je dom vojske. E, tu na prvom spratu bi uzeo jedan apartman. Pošto sam ja vojno lice, znaš to? Ne znam. Pa to je malo poglata stvar, evo sad ću otkriti. Ja sam paravojno lice. Znači, to je nešto iznad. Razumeš? Jer vojno lice je ovde, a paravojno je ovde. I to, dosta sam visoko rangiran u tom paravojnom oficirskom koru. Evo, kako smo kružili krugom vojke, ovdje sad kružimo malo. Neznanog junaka, tu ću ja. Vojvode putnika, ovo će ovdje da se nazivam. Ovdje iz ovih breza na drugom spratu, nađe mi to stano. Preko puta ima i Vojvode Mišića. E, ne, ovo mi se sviđa. Ima breze i tamo je park. To mi završi. Proći ćemo i tamo da vidiš Vojvode Mišiće, možda i najlepša ulica u Novom Sadu, što se zelenila tiče. Jel? Jedna od lepših ulica. Sa ovim nekim mafijašem piše Padrino na tom. Ne znam šta znači Padrino. Šta je to? Yeah. Evo muzej. Pravo vidimo muzej Vojvodine. Muzej Vojvodine? Evo bivši zatvor, ovo na desno. Baš je lepo. Gde su bili zatvorenici? Sadašnji arhiv. Oni su dole u podrumu bili. Unutra. Ovde ovako, a gde su rešili? Ne, s druge strane, s druge strane su bili. Ček, ček, da prođemo baš pored. Evo, ovde su čuvena Dunavska, pa Zmajovina. Evo je ovde. Vidiš, nisu ružni toliko naše spomenice. Mada je ovo Jaša Tomić, ako se ja ne varam. Jeste. Jaša Tomić. Mogu bi nešto njemu da kažem? Mogao bi. On je napisao jednu knjigu, znaš, da? Malo poznatu. Bio je taj veleizdajnički proces protiv Srba u Austriji. Da? Tačnije u Austro-Ugarskoj. Jer se on događao 1908. Iz Sokolski dom? To je bilo... Jaša Tomić je to opisao.
Pazi gore što piše. Kralju jedinitelju. I u tom velenečnom procesu koji se vodio protiv Srba, da. Sudija inače belom Srbin, potomak Vojvode, srpske Vojvodine Stefana Šupljica, sudija pita optuženog Srbina nešto. A Srbin kaže, zašto Česi mogu da čehuju, a Srbi ne mogu da srbuju? Seljak pita, pazi, srpski seljak, odavde. A hapšenja su bila, ako je neko imao, jer to je vreme topovske krize, carinskog rata Austro-Ugarske Srbije. Ko je imao kalendar, na primer, sa slikom kralja Petra ili neku brošuricu o Srbiji, o kraljevini Srbiji, on je bio hapšen. To je ta zapadna demokratija. I isti takav proces, naravno on se događa u Zagrebu. Gde bi se događao? Gde je najbolje mesto? Ali bilo je veliko previranje u Beču, gde je Masaryk branio Srbe, fenomenalno ih branio u Austrijskoj skupštini. I zato on ima ulicu u Beogradu, nije to tek tako. Ali šta hoću ti kažem, kako srpski seljak postavlja pitanje? Zašto Česi mogu da čehuju, a Srbi ne mogu da se? Čekaj, to bi Jaša Tomić? Srbu. Ne, Jaša Tomić opisuje taj proces u svojoj knjizi. A sudija, znaš šta mu odgovara? Šta? Đubre pokvare. Srpsko. I on Srbi. Kaže, zato što vi imate dve države, Srbiju i Crnu Goru, a Česi nemaju ni jednu. Zamisli koliko znači, dao mu i odgovor. Dao mu i odgovor, mrta vlada, džukela, ej. I to umesto da ima u istorijskoj čitanci. Da je to objašnjeno. Ne, tamo ima nešto, ne znam, Lumumba i Čombe bacali su bombe. Ajde. Evo riblje pijaca. Ops. Snažni smo njega, ovo jača kola. Ponovo ovde prolazimo. Lepo, lepo. Svašta ima ovde. Ne, Jaša Tomić je bio legendarni genij. Je li? Da. Samo on imao nešto. Kako je on tu posložio sve u toj svojoj knjizi? Objasnio ceo srpski problem u Austriji. To niko nije ga prevazišao. Je li? Ja se tako dovatim tih stvari, čitam to što niko ne čita. Čekaj, nije ni to normalno. Znaš koja je definicija normalnosti? Koja? Normalno je što radi većina. Znači, šta radi većina? Gleda Pink, ide u kladionicu. To su normalni. A nenormalni biraju kanale na televiziji i idu, sada ne idu više u biblioteku zato što je tu se mnogo vremena se troši dok uđeš u biblioteku pa dok dobiješ knjigu, pa dok ti to nađeš, znaš to, nema savremeni čovek tog vremena, on ide na Google, pa onda Google mu ponudi Wikipediju. A Wikipedija je na engleskom open source. Znači tu ulazi i piše ko šta hoće.
a ti onda to vučeš. Tako onaj jedan dečko stavio sebe imenom, bezimenom pesme Kraljeviću Mariju. To bilo posle na onoj idiotskoj slagalici. Ponuđeno. Znaš, ima ono Kraljević Marko, Musa Kesuće, Kraljević Marko i taj dečko stavio svoj ime. I oni kao, da, da, to je kao srpska narodna pesma. E, to ti je. Jer su išli na Wikipediju. Jer oni to stavio na Wikipediju. Godinama stajalo. Odlična fora, razumeš, niko nije provalio. I onda vidiš ovi što prave slagalicu. Nisu otvarali i La Rusa, razumeš? Ili, ne znam, enciklopediju Britaniku ili neku prosvetinu. Enciklopediju. Ne, brate. Oni idu na open source, na Wikipediju. Evo i tvrđava. Da, da. Pa lepo smo ovo iskoristili, ovaj praznik veliki. Beogradsku slavu. Na Beogradskom keju. Na Beogradskom keju, tako. To fokusiraš ili nešto pomeraš sad? To pomeram. Ovo je okej. Ops. Da, da. Tu ima i spomenik žrtvama racije. Ono je od racije, jel? Tako je. A nisu prikazani ljudi kako se bacaju pod led? Ne, tu je ostala samo porodica, ali je deo spomenika i sva imena koja su nađene. Znači, popisana. Koje su bačene. Svi ljudi koji su bačeni imenom i prezimenom. Pod led. Pod led. Kaže da je bio i onaj štos. Jedan živ, jedan mrtav, pa vezan je žicu. Pa pod led. Da. Jako duhovito. Neko je bio duhovit. Ovde su fakulteti, ovo je kampus. Kako kažu, kampus. Dobro si to rekao. Pa vidim da ipak ima u tebi filozofski fakultet. Klica američke kulture. Zbog kampusa. Da, da. Pa oni to tako i zovu. Šta su ostali naši fakulteti? Sad idemo ka Spensu. Izgleda da je došlo vreme da se rastajemo. Jeste još malo. Kada vatreni konj polazi za Beograd? Popodne. Tačno. Tup, tup. Ali ima onaj seljoberski ranije. Šta ne? Pa to je jača fora, brate, jeftinija karta. Jel? Pa da. Voziš se 15 minuta duže, ali je jeftinije najmanje 100 dinara. Aha. Polučno. Čekaj, malo li je to? Nećemo da pocenjamo, to je skoro... Ovdje se gradi turbo kružni tok. Desno je Spens. Levo su fakulteti. A pravo će biti turbo kružni tok. Je običan. Turbo. Da. Šta im to znači? Desno. Ja se pitam. Nešto mi ovo uskobremno, šta je? Pa ovo je jedna traka, a ovo drugu prave. Vidiš da je zatvoreno.
Radovi u toku. Ko bečkerečka čuprije. Uzana kuprije. I ovo su čuveni tržni centri. Biće ovo fantazija grad. Vidi ovo kad naprave, a? Ovo je napravljeno. Evo, Mercator čuveni. Ovo je nova raskrsnica sa kamerama koja sve beleže. Od ti računa, nema da se zezeš. Ima kulturno vozim. Oslobođenje. Pa dobro. Ovde je stadion. Vojvodina. Da. Karađorđe. Da, eno, Vojvodina. Zove se Karađorđe stadion. Nisu svi baš bili sresni izborom imena. Ona Marakana se zove Rajko Mitić. Za neku godinu će mi dodati četnik. Znaš, Rajko Mitić je bio u četnici. Jel? I preteko je. Nisam znao. To je čudo Božje. To je stvarno čudo. A šta je on bio, futbaler? Da, on je bio neki futbaler posle Drugog svjetskog rata. Ne znam da li igra za reprezentaciju, ne pratim ja to, da. Ja znam da ove ranije, ono, znaš, ono, neke stvari, ali ovo baš u futbolu. Znam da ima Zvezda, Partizan, Vojvodina i Hajduk. On je osnovan, mislim, 1911. kao srpski fudbalski klub. Ili? Da. Znam za ta četiri kluba. A gde je osnovan? U Splitu. Sve lepo, azbukom piše, hajdu. Da. Pred same balkanske ratove. Lepe Novi Sad, ja ti kažem. Sve staklo, a? Sve staklo. Ovo je glavni bulevar, u stvari, oslobođenje. Oslobođenje? Da. Ima posle i bulevar Evrope. Čoveče, nismo išli na Peća bez salaša. Nismo, a prošli smo pored. Na kojoj su strani, nisu prema... Tamo, prošli smo pored. Prošli smo pored i nismo... Pa blizu, blizu. Aj, ja. Blizu. Nije baš pored, ali za malo. Da odnesemo frau Šilovički babi u Bukit cveče. Bukit, bukit. Dobro. Dobro, ostali su nam spomenici. To ćemo gledati pa ćemo... A? Hoćeš da ostavim još? Ma, ne. Nek se snima, a? Ma, ugas. Nek se snima do... Dobro, da ima da vidi. Privalicu. Ma da, da vide malo Novi Sad kad smo već tu. Prošli smo malo centru, malo ima tu još da se ovo zapo Novom Sadu.
Morat ćemo da radimo i drugi deo Novog Sada. New now. New now now. Second part. Ovu sad sledeću sam opet evo da je Lutrija Vojvodine nekad bila. Tebi kao da je žao što to nije više Lutrija Vojvodine. Meni je žao što nije, kako si rekao, Lutrija Srpske Vojvodine. Greb, greb. Greb, greb. Bila je tu neka čuvena afera s nekim svetskim prvenstvom u fudbalu, valjda. Ne znam, bilo je nešto, kogod je, ne znam, šta odigrao, mogao je da dobije. Mnogo ljudi se i setilo toga. Ja? Da, naravno, nikad nisu isplaćeni. Oni kupovali kao ludi. Pa je nešto na sudu završilo, ne znam kako se to završilo. Kao je na svakom sudu, sve pošteno. Ili ono je Valkan Vet. Da. Tu je para. Znaš šta? Mislim da imaju 11, već šta je u 11, da vatiš? Da, da. Tamo su mi 15 na 12. Pa da, to ima još i brzi ovaj. Pa tamo je baš malo to. Sad ću. Da prođemo do stanice. Snimio sam i voz u dolazku i to možda malo se skoristi. Nešto rade opet stanicu. Stavno nešto. Ovde nema iglagne da padne. Pun je parking, katastrofa. Idemo do naših američkih prijatelja. McDonald's. Pa sad su se izušćili i ovi. I ovi druge su naučili. Svi su naučili, vidiš ti to. Aćemo. Mac. Da li želiš jedan Big Mac? I'll pass. Veliki mekan. Čekaj, ovo ćemo da stavimo, šta ćemo. Nima tamo. O sve, da ćeš ovdje, sve puno. Ovako ćemo. Što fino prima gas. Sve ide. Može onda i najbrzo kad mora. Neku mikroklimu su pogodili. Da, da. Onda slobodno mogu da zatvore jedan. Ha? Slobodno mogu da zatvore jedan. Ovdje ti lepo se novi. Samo ako nađeš. Stop.